neke od igrača koji bi nas mogli napadati na tom prvenstvu, sad u skupini, naravno Maroko, Kanada, Belgija, jeste li promatrali više njihove igrače, neke njihove utakmice i što tu možete izgledati? Da, ja sigurno sam malo manje vrime provio sa ekipom od Mislava, ali ja sam se isto stvarno super utopio jer naša sam miks mladih i starih igrača koji sam stvarno primili super. Tako da, to, nisam se previše fokusirao na igrače, jer stvarno prvo sam htio sačekati poziv i evo sad kad sam tu, sad se već može malo više razmišljati o protivnicima. Tako da, to, sa ovih dana sigurno se potrudi da ih što bolje proučim. Nešto ovako osnovno na prvu loptu što se kaže o ovom skupini? Pa sigurno, eto, danas jednostavno igraju sve ekipe, dobar nogomet, tako da treba biti oprezan. Da biti skoncentrirano maksimalno, ali eto, ja mislim da ako mi budemo pravi, da ćemo odraditi to kako treba. Su tebe favoriti i kako vidiš tipa Španjolsko i Njemačko? Pa ne znam, stvarno je to ne baš previše favorite, znamo i mi kakva smo ekipa, tako da se ne trebamo previše skoncentrirati na druge nego na nas, ali sigurno je to, ko što je rekao Mislav, Brazil, Argentina, Španjolska, Njemačka, to stvarno vrhunske ekipe koje stvarno imaju dobre igrače u Kataru, tako da to neće biti lako, ali kažem, opet moramo se koncentrirati na nas i ne razmišljati previše o drugima i tako.